wellness industrija je sada u svetu industrija koja procentualno ima najbrži rast. Forever Living je vodeća kompanija ili jedna od vodećih kompanija u toj industriji. I ona daje šansu svima nama da rastemo zajedno sa njom. Daje šansu, a šta ćemo mi uraditi, šta ćeš ti uraditi, zavisi samo od tvoje odluke. Odluči šta si spreman da učiniš za svoj napredak i razvoj i za svoj biznis. Dakle, imamo mogućnost, ja ću vam sada reći šta i kako treba uraditi, a tome fali samo tvoja akcija. A ta akcija ima u Forever čak i svoje ime, zove se aktivitet. Jeste čuli za to? Čuli? Ko nije čuo? Nešto ste mi neubedljivi. Odmah ću reći zašto ste neubedljivi. Mi, vodeći menadžeri, vodimo jako računa, pratimo razvoj događanja u toku meseca, promet i tako dalje, i kad krene mesec, ovako rastu bodovi. I onda kad dođe zadnji dan, ovako, kao ovaj pravouglih ovoga, onako se sroza dole. Zašto? Pa zato što se, upravo zato što se aktivitet pravi u poslednjem mesecu. I sad ćemo poraditi malo na tome šta i kako treba raditi, da bi bili svi uspešni. Značaj 4 boda. Evo ga. Aktivitet je osnov uspeha u poslu, minimalno mesečno izvršenje, maksimalni efekti. I pazite ovako sad dok sam i pravio ove slajdove, u trenutku nadahnuća, čak sam je napravio jedno ovako stih. Ili si aktivan ili nisi. Ako si aktivan, u biznisu ti si. Jel vam se dopada to? Može i aplauze ovo. Evo ga. Šta to znači? Aktivitet ili 4 boda? To je znači jedno minimalno mesečno izvršenje na osnovu kojega posle stičeš sva prava na raspodelu dobiti, zarade, lične, od mreže i tako dalje. I znači imaš pravo da učestvuješ u svim motivacijnim programima koja kompanija organizuje. Ta 4 boda, to već svi znamo, tako da ćemo ovo vrlo lako i savladati, se može formulisati kroz 3 stavke. Koristi, preporuči, uključi. 3 koraka. Koristi, preporuči, uključi. I to nije ništa novo. Nije novo ni ovo da trebaš najmanje 1 bod mesečno da imaš na svoje ime i najmanje 3 boda od onih koji još nisu izašli na 2, je li tako? Aj sad da rašlanimo. Koristi. Kako napraviti 1 bod? Koristi u kući proizvode redovno. Snabdevaj 20 sitnih korisnika, sitni po znacima navoda, to su one bake, strine, tetke i tako dalje, koje se nikad neće uključiti u Forever, ali će koristiti, zahvaljujući tebi, koristiti te proizvode, stvorit ćeš kod njih naviku, one će redovno koristiti proizvode i na taj način ćeš ti ostvariti taj svoj minimum 1 boda. Nisi prodao, znači, ne idemo mi od vrata do vrata i dobar dan, hoćete li da kupite ovo ili ono, ne. Mi govorimo o proizvodima, preporučujemo ih i stvaramo naviku kod tih naših korisnika da koriste proizvode redovno. To je kupovina na tvoje ime u vrednosti od najmanje 1 boda pa i više. Evo ga kako može da izgleda aktivitet. 1 plus 3, to je za one vizualne tipove kao što sam ja. Volim da vidim pa onda još i bolje razumem. Dakle, evo vidite, primer, fantastična kolekcija proizvoda Vital 5, izgledat ćeš bolje, osjećat ćeš se bolje, bit ćeš nasmejan, svi će te pitati otkud ta promjena na tebi, objasnit ćeš da je to zahvaljujući Vitalu 5 i tako ćeš polako skupljati oko sebe korisnike, prvo svako ponešto, pomalo, to je onaj, znači 1 bod i onda još ostalo do 3. A pogledaj, ti od svog aktiviteta kao asistent supervizor možeš ostvariti zaradu od 276 evra. Evo da pitam odmah u sali, ima li nekog na svoja trenutna primanja, da li bi nekom dobro došlo 276 evra mesečno plus? Nek digne hrabru ruku. Pa da. 276 evra, to je već jedna plata u Srbiji koja može da se ostvari na ovaj način. Preporuči. Pričaj o proizvodima svaki dan. Daj proizvode na probu.
zubna pasta, crvena krema, propolis krema, First, idealni su za to. Znači, daš na probu paste, to je i Rolf Kip preporučio nama, ne znam ko je usvojio taj savjet, ako se sjećate, 2013. je bio ovde da nam pomogne da radimo, da razvijamo naš posao, što je inače za nas bila velika čast. Ko je bio na seminaru Rolf Kipa, nek digne ruku. Pa, čestitam, to skoro polovina. Šta je on rekao? Daš crvenu kremu i zubnu pastu, daš na 1 dan, na 2 dana, na 3 dana, evo ti koristi ovo, dolazim po nju kroz 3 dana. Dobro, desit će se, možda će da ti istisnu onako dosta dobro iz te tube, ali to je mali reskir, suviše malo ulaganje spram toga šta možeš da dobiješ. Svaki proizvod može da ti donese nekoliko novih korisnika. Daš crvenu kremu, ako se neko žali, boli ga rame, evo ti crvena krema, probaj, dolazim po nju sutra, preksutra, kroz 3 dana. I šta se desi? Vraćati tu i naručuje sebi. Tako se stvara krug korisnika, potrošača. Ponešto i pokloni, rođendani slave. Umesto flaše vina, zapakuj nešto od naših proizvoda i eto ti mogućnosti, je tako? Jedan proizvod donosi nekoliko novih korisnika. To je to. Uključi. Zašto? Zato što na taj način možda mi omogućiš da jednog dana steknu neke popuste u cenama i to je motiv zašto bi se neko uopšte i uključio. Uključuje ljude da bi im omogućio da kupuju, kontaktiraj sa već uključenja, pita ih kako im prijaju proizvodi, da im doneseš ponovo kada potroše. Ja mislim baš u ponedeljak kad smo bili u Beogradu, došla jedna saradnica, Beograđanka, neki korisnik naručio je 1 lips. Pazite, ona s kraja Beograda dolazi u Kumotrašku, kupuje osim toga i 1 taj lips, zbog čega je osnovno i došla i dokupila koliko je trebao do minimalne poručbine i nosi da isporuči taj 1 lips. Posle tog 1 lipsa doći će verovatno i nešto drugo, treće, tako se širi krug kupaca, tako se gradi biznis. Tako ćeš imati 3 i više bodova od kupovine svih koje si lično uključio. Kome je potreban aktivitet radi isplate bonusa? Supervizorima, asistent menadžerima i menadžerima. Naime, znači tu na tim pozicijama već ima dubinski bonus i ne možeš učestvovati u raspodeli dobiti drugih ako nisi lično doprinao nekoj toj dobiti. Znači, to je onaj aktivitet, ona minimalna mesečna izvršenja koja je potrebno uraditi da bi stekao pravo na isplatu dubinskog bonusa. I samo da vas podsjetim, supervizor trebamo najmanje 25 bodova u toku 2 vezana meseca, je tako, uzastopna, asistent menadžer 75 i menadžer 120 bodova. Evo kako može još aktivitet da se pravi. 2 plus 2 boda, naime, biznis paket Dash Forever. On nosi 2 boda, to svi znamo, je tako? Njegova vrednost, kada se sabere vrednost proizvoda koji se nalaze u tom taču je 610 evra, a plaćaš ga svega 480 evra. Znači, već si dobio vrednost robe proizvoda u vrednosti od 130 evra, više nego što si platio. Čim si kupio biznis paket, već si asistent supervizor. I već stičeš pravo na popuste u ceni. Kod kupovine drugog paketa, koji isto vredi, znači početna cena mu je opet 610 evra, ali plaćaš ga svega 367. Pogledajte razliku u ceni. Znači, ukupna zarada ti može biti 373 evra. Znači, ako plasiraš 2 Touch of Forever u toku meseca, možeš zaraditi čak 373 evra. Ako smo malo pre imali ovde dosta njih kojima bi dobro došlo 276 evra mesečno, da li bi nekom dobro došlo 373 evra mesečno na kućni budžet? Sasvim sigurno ovima kojima je dovoljno 276. A to je tek u prvom mesecu, ne zaboravite da ste tek u prvom mesecu kupili biznis paket po 480 evra. A vidimo sledeći mesec, drugi mesec i svaki dalje, znači stalno imaš taj popust u ceni, svaki biznis paket plaćaš, odnosno Touch of Forever, plaćaš 367 evra. Znači, od prvog imaš 243, od drugog 243, ukupna zarada može ti biti 486 evra. Sad da pitam ovo pitanje. Ima li u sali neko kome bi dobro došlo na kućni budžet još 486 evra? Ima li? Pa znatno više se javilo nego kod prvog pitanja. I jedna napomena. Ovako mogu da zarađuju invalidski penzioneri,
porodični penzioneri, studenti na budžetu. To je fantastična stvar, jer ova kategorija trenutno ne sme da ostvaruje nikakvu zaradu. U sali imali nekog iz ove kategorije? Invalidski, porodični, imali? Ako nema, ima, video sam, javljaju se. I studenti na budžetu, imali studenta kome bi dobro došlo 486 evra zarade mesečno, kako da ne? To se ne prikazuje kao zarada, nego kao popust u ceni, znači on podeli, izdistribuira i kako god se zvalo to, te proizvode i može ostvariti tu mesečnu zaradu. I pritom ima aktivitet 4 boda, koji je značajan iz više razloga. Da vas podsjetim, asistent supervizor, aktivitet 1+3, 276 evra, na onaj način koji smo videli prvu sliku i pogledajte zahvaljujući ovim Touch of Forever paketima, ogromna razlika, ali svakako izbor je vaš, ko kako želi. U oba slučaja imate aktivitet. Fantastičnu šansu nam pruža kompanija zahvaljujući ovom aktivitetu, jer od njega možemo da, taj pojam aktiviteta, u stvari institucija aktiviteta, možemo iskoristiti za napredovanje u karijeri. Ja vam preporučujem da to obilato koristite. Fantastična šansa. Imajte svaki mesec aktivitet, uključujte korisnike i nađite poslovne saradnike. I naučite poslovne saradnike da rade aktivitet kao i vi. Pokažite im da vi to redovno radite. Da se to može. I pokažite koliko možete da zaradite. Evo pogledaj, primer. Ti i još svega 3 osobe koje žele da zarade najmanje 276 evra, znači ukupno vas je 4, za 2 uzastopna meseca 32 boda. Supervizor. Da bi bio supervizor dovoljno ti je 25 bodova, a ti ćeš imati 32. Ti i još 9 osoba koje bi pravili aktivitet, znači ukupno vas 10, za 2 uzastopna meseca, čak 80 bodova za 2 dana i postaješ asistent menadžer. Ti i još 14 osoba koje prave redovno aktivitet, za 2 meseca ti si menadžer. Evo. Uradi aktivitet svakog meseca. Pokaži im. Pokaži da ti praviš taj aktivitet. Jer ljudi slušaju šta govoriš, ali rade ono što vide od tebe. I zato je jako važno i da radiš aktivitet, onda ćeš lako naći još najmanje 14 osoba kojima je potrebno onih 276 evra mesečno na onaj kućni budžet. Znači, nađi 14 takvih osoba, pogledaj, računica je jednostavna. Znači, ti još 14, to je 15 osoba puta 4 boda, to je 60 boda u jednom mesecu, vas 15 u sledećem mesecu opet 4, to je 60 plus 60, 120 bodova. Ti si menadžer. Ne treba biti as u matematici pa to izračunati. Kolike su zarade od aktiviteta na pozicijama, tim pozicijama? Samo od aktiviteta. Supervizor oko 310 evra, asistent menadžer oko 370 i menadžer oko 430. Samo od aktiviteta. Znači ne govorimo o onom šta još mreža donosi. A evo šta mreža donosi. Kolike su prosečne zarade u regiji na tim pozicijama? Znači to je prosek po poziciji u našoj regiji. Ove zarade naravno nisu fiksne, mogu biti manje ili veće u zavisnosti od prometa, ali pogledajte, supervizor oko 400 evra, asistent menadžer oko 1000 evra, menadžer oko 1500 evra mesečno. Evo sad da pitam još jedan put, ima li u sali neko kome bi dobro došlo tih 1500 evra mesečno? Ti i još 14 ljudi koji pravi redovno aktivitet. Evo ga, kukalj, jel? Dobro bi došlo 1500, jel? Da. Eto, to su mogućnosti finansijske. Vidite, ne treba tu neka velika računica da bi se izračunalo šta to sve može da donese. I za kraj poslednji slajd. Jedna velika mudrost. Bolje živeti 100 godina kao milioner nego 7 dana kao siromah. Jel se slažete s tom?
Zamislite da imate pristup ovom trezoru, fali vam ključ, evo vam Baja Patak, čuveni milioner, nudi ključ. 4 boda, aktivitet. To vam je put. Treba da vas podsjetim još da iz mrežnog marketinga se regrutuje najveći broj milionera na svetu, iz mrežnog marketinga. A gde smo mi? U mrežnom marketingu. Tvoji milioni te čekaju. Ključ ti je poznat. 4 boda, aktivitet. Pa molim, šta onda treba? Akcija. I još jedan put da vas podsjetim. Treba jednu stvar da izmenjamo u našim glavama. Mi smo do sada, evo, više godina, zauzeli jedan stav. Aktivitet ću napraviti na kraju meseca da bi uspešno završio mesec. Od prvog dana do zadnjeg ti u stvari ne znaš koliki će ti biti rezultati, jer čak i ne vidiš te bodove dok ne izađeš na 4 boda. Ne možeš da pratiš. To mi vodeći menadžeri znamo koji pratimo preko FRP 360 kretanje prometa. Znači, do zadnjeg dana u stvari ne znaš kako ćeš završiti mesec. Ajde sada da pristup promenimo ovako. Ajde da napravimo uspešan start u sledećem mesecu. Jer ti ako napraviš aktivitet odmah na početku meseca, ti si jednu veliku brigu zbrinuo i više ne razmišljaš o aktivitetu, ti ga imaš. Tada imaš potpuno slobodno svoje vreme na raspolaganju mreži, strukturi, da im pomogneš da oni naprave svoj aktivitet. Onda ćeš naći i onih svojih 15 ljudi koji će takođe praviti aktivitet kao i ti. I skroz na kraj, ajde sad sam izmislio jednu mantru za sve vas. A molim da ponovite za mnom. Ja svakog meseca na početku imam aktivitet. Ajde. Svakog meseca na početku meseca imam aktivitet. Glasnije. Na početku meseca imam aktivitet. Na početku meseca imam aktivitet. Hvala lepo. To ćemo vidjeti odmah već od aprila. Je tako?